Sinoć se slavilo na gradskim trgovima i u restoranima. Požarevljani su Srpsku novu godinu dočekali u simfonijski orkestar i tradicionalne zvuke u ponoć. Deca na Kosovu i Metohiji su dobila paketiće, vrtići, donacije. Slavilo se na trgovima u Gračanici, Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću. Da se što više ujedinimo, jer samo ujedinjeni možemo da opstanemo. Poručila bih ljudima u novoj godini puno ljubavi, mira i sloge. Želim svima nama da prevaziđemo sebe, da jednostavno sav rad koji smo uložili ovde i sve ovo što radimo do sada da se udvostruči. Krgujevčani tradicionalno novu godinu su dočekali u zvatnomet kod krsta. U Čačku i Vrničkoj banji tradicionalnije. Ja baš volim da slušam Miroslava i baš mi je lepo na trgu i uvek mi je lepo na trgu. Da svi naši sportisti postignu mnoge uspehe na raznim takmičenjima. Mnogo zdravlja, sreće, ljubavi, mnogo više osmeha, ali rekao bih pre svega mnogo više uzajemnog poštovanja. Nije hladno, kad se igra nije hladno. Objevna atmosfera. Duševljeni su optimisti. Puno sreće i uspeha za sav naš svet, narod i građane. Da se što veći broj Kruševljana rodi u ovoj novoj godini. Novu godinu po julijanskom kalendaru Beograđani su tradicionalno dočekali ispred hrama Svetog Save. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je da će samo stabilna i snažna Srbija biti u stanju da sačuva i zaštiti Srbe bez obzira na to gde.